Iako proteklih mjeseci opština Priboj, Ministarstvo zdravlja i Zdravstveni centar Užica dosta ulažu u pribojsko zdravstvo, beležimo i značajan broj donacija ljudi dobre volje, koji žele da zdravstvenim ustanovama u Priboju pomognu u borbi sa pandemijom koronavirusa. Tako su ovih dana vrednu donaciju bolnice Priboj uručili predstavnici udruženja Pribojaca iz Beograda u vidu takozvane centrifuge, odnosno neophodnog aparata za rad svake laboratorije. Pošto centrifugu koristi služba mikrobiologije i služba laboratorije, ona služi za centrifugiranje svih bioloških materijala koji dalje ulaze u rad na biohemijskim analizatorima, tako da bez nje praktično kad laboratorija nema centrifugu ne može ni da radi. Obzirom da smo do sada imali samo jednu, ova nam zaista puno znači. Udruženje Pribojaca u Beogradu je jedno od najstarijih i najagilnijih zavičajnih udruženja u glavnom gradu. Organizuju brojne akcije i manifestacije sa ciljem okupljanja i druženja naših bivših sugrađana, ali i iniciranja njihove međusobne saradnje. Svoj rodni kraj nikada ne zaboravljaju, pa otuda i ova humanitarna akcija solidarnošću protiv pandemije. U ovim teškim vremenima želeli smo da iskažemo jednu solidarnost sa našim sugrađanima, sa zdravstvenom ustanovom u Priboju, sa bolnicom i da koliko smo u mogućnosti pomognemo kako bi se što je moguće lakše i bolje prebrodili svi ovi izazovi u ovim teškim i komplikovanim vremenima. U dogovoru sa direktorom bolnice, šta je ono što je najpotrebnije bolnici i u odnosu na prikupljena sredstva, mi smo kupili po njihovom mišljenju jedan vredan aparat koji će služiti laboratoriji vezano za razne laboratorijska ispitivanja i ne samo da će koristiti u ovom narednom periodu pojačane aktivnosti, nego i kad prođe korona imaće svoju upotrebnu vrednost. Da se zahvalim gospodinu Terziću i njegovim saradnicima na jednoj požrtvovanosti i posvećenosti u lečenju pacijenata naših sugrađana i u jednom ovakvom teškom vremenu daju sve od sebe da pomognu ljudima koliko god je moguće vezano za ovu epidemiju. Tako da u ime Pribojaca iz Beograda hvala. U bolnici Priboj zahvalni su ljudima dobre volje, koji svojim donacijama stvaraju bolje uslove za rad u ovoj zdravstvenoj ustanovi na zadovoljstvo i pacijenata, ali i svih zaposlenih. U ime svih zaposlenih iz opšte bolnice Priboj i u svoje lično ime da pozdravim sve naše Pribojce u Beogradu, da im se zahvalim na ovoj lepoj i velikoj donaciji koju smo danas dobili, da im poručim da mi njih i dalje smatramo našim sugrađanima. To što su fizički daleko od nas nisu sigurno izašli iz naših srca. Aktualnu pandemiju koronavirusa najbolje razume i oni koji su već preležali COVID-19. Takvih je bilo i u udruženju Pribojaca u glavnom gradu, pa je njihova solidarnost logična. Kako zavičaju, tako i svugde gde je pomoć neophodna. Ja sam u COVID preležao u junu mesecu i zaista znam koliko su ovi ljudi posvećeni, koliko je zdravstvo zaista u jednom teškom stanju i koliko u ovim momentima treba pomoći svim tim lekarima. I ovo je doprinos privrednog subjekta, svih privrednih subjekata koji rade i funkcionišu u Beogradu. Mi smo usmereni na pomoć i drugim bolnicama u Beogradu, Novom Sadu, ali evo, ovo je sad prilika da pokažemo u našem gradu da smo zaista od dela.